Danas ću obraditi pesmu koja je meni mnogo pomogla u životu. Pomaže mi i dalje u životu koji je velika borba. Poslije ću se dotaći toga zašto je najbolja definicija za život velika borba. Ovo je pesma koja sadrži sve što jedan čovjek treba da čuje i da bukvalno nauči napamet. To je poruka sa neba zemlji. To je poruka da nije lako. Da nije svako ko liči na čoveka čovek. Ova poruka oslikava čovekovu prirodu i sklonost, njegove skrivene namere, zlovolju. Pesma se zove If ili na našem jeziku Ako. Pre nego što pročitam celu pesmu koju ćemo zatim razraditi, najpre da kažem zašto je najbolja definicija za život borba. Kada je novinarka pitala Ivo Andrića da li je ovaj život igra, varka ili tajna koju još ne možemo otkriti, njegov odgovor je usledio: ja vjerujem da je život i igra i varka i tajna, ali pre svega bitka koju svaki čovjek vodi na zemlji dok je živ. Dakle, na osnovu ovoga, sa čime se slažem 100%, mi smo u ratu dok smo živi, a svaki dan je jedna nova bitka. Čovjek je biće koje je sačinjeno iz duha, tela, uma i srca. To su bojna polja na kojima se vodi bitka. Ako si onaj koji afirmiše život, to se vidi u tvom životu. Ako vodiš računa o svakom ovom aspektu, ukoliko gasiš život u sebi raznim lošim navikama, hranom, pićim i drugim stvarima, onda je to moment za promenu, onda je to vreme za preispitivanje. To je rat sa samim sobom koji je jedini istina i čija pobjeda jedino ima značaja. Pesmu je napisao pisac Joseph Rudyard Kipling, britanski pisac koji je najveću slavu i popularnost stekao po knjizi o džungli. A ova genijalna pesma, čiji naziv se sastoji od samo jedne reči if, odnosno ako, koju je zapravo preveo Ivo Andrić, glasi: ako možeš da sačuvaš razum kada ga oko tebe gube i osuđujete, ako možeš da sačuvaš veru u sebe kada sumnjaju u tebe, ali ne gubeći iz vida i njihovu sumnju, ako možeš da čekaš, a da se ne zamaraš čekajući, ili da budeš žrtva laži, a da sam ne upadneš u laž, ili da te mrze, a da sam ne daš daha mržnji, ako možeš da sanjaš, a da tvoji snovi ne vladaju tobom, ako možeš da misliš, a da ti tvoje misli ne budu same sebi cilj, ako možeš da pogledaš u oči pobedu ili porazu i da nepokolebljiv uteraš i jedno i drugo u laž, ako možeš da gledaš tvoje životno delo srušeno u prah i da ponovo prelegneš na posao sa polomljenim alatom, ako si u stanju da prisiliš svoje srce, živce, žile da te služe još dugo, iako su te već odavno izdali, i da tako istraješ u mestu kad u tebi nema ničega više do volje koja im govori istraj, ako možeš da se pomešaš sa gomilom, a da sačuvaš svoju čast, ili da opštiš sa kraljevima i da ostaneš skroman, ako te najzad niko, ni prijatelj ni neprijatelj, ne može da uvredi, ako svi ljudi računaju na tebe, ali ne preterano, ako možeš da ispuniš minut koji ne prašta sa 60 skupocenih sekundi, tada je ceo svet tvoj i sve što je u njemu i što je mnogo više, tada ćeš biti veliki čovjek, sine moj. Svi smo svedoci da mnogi, nažalost, danas gube razum, što je posledica nepažnje prema sebi. Vladika Nikola je rekao da je čovjek najbrži u dve stvari, a to je da opravda sebe i da osudi druge. Dakle, neophodno je da zadržimo veru kada se ona toliko potire od strane sistema i savremenog društva. Jer čovjek koji je u veri, on ne može biti izmanipulisan. Sumnja je zamenila veru, iako ona treba da bude u službi vere za naš napredak i svaki korak napred. Ona je postala primarno oružje mnogih. Sastavni deo svakog velikog uspeha su upravo sumnje i pokušaj obesmišljavanja nečijeg rada. Ali sumnje drugih često nosi skrivenu poruku, koju mi ako dekodiramo, možemo tu sumnju da obrnemo u našu korist. Strpljenje smo izgubili skroz u eri društvenih mreža i kratke pažnje. U hiperinformativno doba u kojem živimo postoji mnogo dezinformacija i uz mržnju mnogi to koriste kao sredstvo za ostvarivanje svojih ciljeva. I svi smo manje više u životu bili pod uticajem neke neistine o nama, ali ne treba dozvolimo da sami upadnemo u laž i da počnemo i mi da mrzimo, jer mrzeti u korenu reči ima mrz, što znači da smo dozvolili da nam duša mrzne, da nam se smrzne duša. To je nešto što najblaže rečeno nije dobro za nas. Toliko se priča o snovima danas, kao da ljudi nikad ranije nisu maštali da postignu nešto u svom životu. I sve o čemu se mnogo priča, izrodi se mnogo pogrešnog tumačenja. Najprostije i najkraće rečeno i objašnjeno ovo u nekoliko reči: snove može ostvariti samo onaj koji nije narušio svoj život i svoje zdravlje. Misli su često varljive jer su vođene emocijama. To je nešto što se stiče vremenom, da se razlikuju misli vođene emocijama od onih misli koje to nisu. Često su afektivne reakcije povezane sa mislima koje nikad ne bi pomislili u mirnim okolnostima. Ovde nema šta da se priča. Pričali smo koje pobjede su jedino istina. Slikovit prikaz o ovome bi bilo kada se dete igra na plaži pravići od peska dvorac i dete treba da nam bude primer iz kojeg treba da učimo. U Bibliji piše i reče im, i zaista vam kaže: ako se ne povratite i budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko. Dete kada mu talas poruši sve ono što je pravio i gradio na plaži, ono će se možda malo isplakati i to ne svako i nastavit će da gradi i da se igra. A mi smo nažalost zaboravili da se igramo. Ovo ću samo pročitati koliko je dobro. Ako si u stanju da prisiliš svoje srce, živce, žile
da te služe još dugo, iako su te već odavno izdali, i da tako istraješ u mestu kad u tebi nema ničega više do volje koja im govori istraj. Ovo je jako bitno sada. U psihologiji postoji ta pojava o kojoj ću pričati u nekim od narednih epizoda, da pripisujemo vrednosti i postajemo veliki sami sebi ukoliko smo u kontaktu sa nekim koji ima autoritet i slavu u društvu. Iako smo mi isti iznutra i ništa se nismo suštinski promenili, naša psiha biva zavarana. Kada ovo znamo, možemo da obratimo pažnju na to kada se nađemo u sličnoj situaciji. Tu treba obratiti pažnju da ne skrenemo u pogrešnu ulicu. I ovo moram pročitati ponovo. Ako možeš da ispuniš minut koji ne prašta sa 60 skupocjenih sekundi, tada je ceo svet tvoj i sve što je u njemu i što je mnogo više, tada ćeš biti veliki čovjek. Sine moj, pazite ovo, minut koji ne prašta sa 60 skupocjenih sekundi. Vreme je bespovratno. Sve što radimo sada upravo je zalog za našu budućnost. Ako sada nemamo jasnu sliku gde želimo biti za 5 do 10 godina, nigde nećemo stići. Da li možeš pogoditi metu koju ne vidiš? Mahatma Gandhi je rekao, život bez principa je kao brod bez kormilara. Tada je ceo svet tvoj i sve što je u njemu. Dakle, onda je svet u našu smislu da smo se suočili sa svim što je svet i nije nas uništio, već je naprotiv ojačao i oslobodio nas. I što je mnogo više, tada ćeš biti velik čovjek, sine moj. Dakle, po autoru nije čovjek svako ko tako izgleda, već ko je shvatio šta je život, usvojio ove uslove, zahvalan i afirmiše ga, što je vrlo vidljivo svakome i ko hrabro sledi put pobjede. Lajkujte video, šerujte nesebično nekome kome bi također ovo pomoglo i subscribeujte se na kanal kako bi dobijali obaveštenja za svaki novi video koji izbacim. Ćao!